Smatram da je, da ti, da tebe ovo prija zbog nekih drugih stvari, da bi nekom drugom tjerala inat, da praviš budalu ja od mene, a vjeruj mi, ne možeš, a si trebala na drugačiji način. Znaš kako bi to ja odradio? Nemoj da mu ubeđeš u nešto što nije tako, Zolo, budiš u meni nemir. Alo, Viktorija. Zato što nije tako. Ja imam, ja nemam. E, vidi, ja imam 60 dobro, godina. Dobro, a što bi ti ja to... Imam. Ajde, okej, okay, sve ide to tako. Znaš, onda bi me bolo kura za dva dana idem kući. U čemu je pojenta? Zato što ti je... Zato što nećeš da ispadne tako. Hoćeš da bude ovako, da ispadne da je ovako, razumiješ? A što bi da ispadne tako? Pa zato... meni je bolje da ispadne ova, onako. Ne, pa bolje ti je da ispadne onako. Ali ne možeš ti protiv sebe. Pa onda nije tako kao što ti kažeš. Ne možeš ti protiv nego, sebe. U smislu... Ne možeš protiv sebe. Znaš kako ti je iskreno? Iskreno da tebe boli briga za mene, ne? Nije tako. A ti hoćeš a da predstaviš tako. Da nije tako? A nije slušaj, tako, Zola, hoćeš pa... da predstaviš tako, Viktorija, zbog nekih stvari na polju? Nije tako. Jeste. Nije tako. Jeste, tako nije je. Tako. Jeste. Nije tako. Jeste, i čekala bi večeras u žurku, isto bi prišla da me provociraš, ovo ono, samo da ja pokažem ponovo emocije prema tebi i da ti nije pokažeš tako. Na ja nekoj drugoj strani. Na nekoj drugoj strani. Ja sam htjela da idemo zajedno. Da. Zajedno da kockamo, zajedno znam. Da pijemo, sve sam htjela zajedno da idemo. Znam da jesam. Majke. Kao što si jutro htjela da dođeš. Ja sam jutro htjela da dođem, znaš kako ti sam se ošavutila. Ti jutro htjela da dođeš? Majke mi moje. Ja jutro nisam zaspao do pola 11 ovdje. Pa što, ja sam se bio toliko iznervirao, ja sam znao sve, ja sam znao šta ti radiš. Što ti meni nisi došao? Ja sam imao osjećaj. A što ti meni nisi došao? Kao što si došao? Druže, pa ja ne dolazim kod Boga svetog. Pa kod mene više si nikad dolazio. Više nikad neću doći kod tebe. Hoćeš. Nikad više. Nikad. Nikad. Dobro doći ja kod tebe. Nećeš ni ti. A hoću. Nećeš. A nemoj da... A čekaj, ti voliš da mene boli glava. A što da se svađamo, mogli smo da sedamo... Pa ne možeš kad ti takva osoba. Pa nisam takva, nego ti forsiraš u tripovoci u glavi. Ti radiš iz inata neke stvari. Nije iz inata. I hoćeš da predstaviš da to nije iz inata. A nije iz inata. Zato što te, sad ti je glupo da kažeš da je iz inata. Nije mi glupo da kažem da je iz inata. Pa nećeš baš da kažeš. Nije mi glupo da kažem zbog iz inata. Zbog nečeg drugog. A što zbog nečeg drugog? Pa znam ja zbog čega. A zbog čega? Pa znam. Pa zbog čega? Aj, nemoj da lupetaš glupost. Ne lupeta majke, ja imam takav utisak, Boga. Nije tako. Za mene to, druže... A nije tako! Jebi ga, ja kad se nekom posvetim, meni je to... Meni je lijepo s tim nekim, ja razmišljam... A ja se tebi, ja tebi nisam posvetila. Jesam mi je sve to nekako, znaš. Evo sada ti budem iskren. Tebi je okej, sve to, ali... Ti imaš taj moment neki... Da ti napakostiš i sama si rekla da imaš tu svetoljubivost u sebi i tebi je to. Jer ti, a kako ti misliš... Dobro, a kome se, ajde, okej, okay, sveti. Mame mojoj je bos. Dobro, misliš na mame. Mame mojoj okay. bos, da. Onda bih ja imala s tom konkretno nešto do sada. A ne bih čekala da i meni klikne da to bude prirodno i spontano. Zar ne bi bilo to veće osvrta da spavam s tvojim drugom, nego da se samo družim. Družim, mogu da se družim bilo kim ovdje. Ajde, uzmi to u obzir. Naš hiljadu teorija, kako možeš opravdati jednu i drugu. A nije, Zola, ovo ti je najbolja teorija. Najbolnija teorija bi bila ta. A da. Pa da. Da. Ja ti kažem, tebi ne bi... Da, je, da, bi... da ali tebi... A znaš šta je pojenta? Što tebi ne bi bio problem da se desi to. Ali, ja to nije znam. Tako, ja sam samo tebi rekla da ja hoću da ide spontano. Da ne želim da mi stvaraš tenziju, da budem nervozna, neraspoložena. E, ja sam to tražila od tebe, da mi bude lepo. Da, ali kad osjetim nije, da me neko pravi budalom, da me neko tako, prodaje Zola, za sitno, nije tako. Jebe mu mate, nemoj za sitno. A nije aj, tako. Budi, naš, ono, ja ti samo kažem da sam se ja jutro sam spavala. Ja sam se toliko ošamutila da meni nije bilo dobro. Nema te tableti da mene može uspavat, druže, da ti mene zoveš. A nije, Zola, znaš da si prekrečao ujutro, ležao si pored mene, vidio si da su mi oči bile na pola, 12 nisam mogla progovoriti. Znam, a te uvijek oči sa mnom skoro na pola. Nije uvek skoro, uvijek. Nego uvek mi je ujutro tako. Ujutro mi je tako uvek. Meni znaš, je tako. Pa meni bude. Pa jebi ga, ne reaguje lekovi na svakog isto. Ma nemoj. Da. Da, znam sve. Daj mi jednu tvoju cigaru. A evo ti. Šta evo ti, nemoj tako puš da mi daješ. Ako mi daš, lepo, razumaj. Ne, stvarno, jutro sam sam sebi rekao da neću više neke stvari. Da dopuštam. Majke, nemam baš povjerenja u tebe. Dobro, s teba da stegneš povjerenje, jebo te, a pusti, ostalo je 5 dana do kraja. Znam, Viki. Ako je suđeno, bit će tako. Ako sam ti rekla, ostavljam prostora, izađem napolje, idem svojoj kući. Prvi dan moram da idem svojoj kući.
drugi normalno, da se sredim sa sobom. Treći dan dolazim sigurno ovdje, vidjet ćemo se, šta je problem? Ne radi se o tom i da Zola, mi moramo da obavimo razgovor van reality-a. Da bi ja tebi pojasnila neke stvari, neke svoje planove. Imam ja dosta toga tebe što hoću da pitam, neću da te pitam ovako. Ima i mene neke stvari koje zanimaju. Ja tebe ne... Ali dobro, Zola, okej. Okay, evo sad se ne svađam, sad kažem iskreno. Ja stvarno tebe ne gledam onako kako ti gledaš sam u sebi. Ja gledam ne tebe znam, Zola, juče si, a juče si mi pokazao drugačije. Ja sam juče... Nije. Pa zašto? Jeste. Što? Jeste. Zbog čega? A tako. Šta je, sam nešto drugo uradio? Nisam. Pa nema veze. Ja ništa ne bi uradio ovdje da ne znam ko. A evo, koliko je ovdje bila Nevena, ja nisam pomislio ni da je priđe. Nisam. Zato što ne bi bilo iskreno. Sve što s tobom što sam uradio, znam da sam sebe ukanalio, ali sam bar bio iskren. I ne grize mi savjest prema samom sebi. Možda me prema nekom drugom grize, ali prema samom sebi ne. Bio sam čist i otvoren. I pokazao sam ovdje i muda i srce i sve i ustao sam i rekao kako stoji stvar. Jebi ga, tako je kako je. A teb nek ide na dušu ako ti sve ovo radiš od nekih drugih stvari. Ne radim. Eto, teb nek ide na dušu. Da ti kažem da ne radim. Što bi ja tebi prilazila sto puta? Dobro, ja mogu prići sad. A nije, Zola, ako ćemo mehanički, ja sam ti rekla to još pre 7-8 dana, tamo sredu četvrtak. Nećemo nikako. Da inac ne bi bilo ni to. Ako ti... Jo, pa vidiš da je svakim danom sve smo bliži i bliži. Jedino budala to ja ne vidi. Ja jesam bliži. I ja isto. Meni je i ja drugo... isto. Ja više naš. Pa ja isto. Mene je situacija drugačija. Pa ja isto. Pa isto. A ne ti kao, šta si se naljutila i odeš i onda te boli kurca. Šta da idem zato, da budem duja ovdje? Ne, nego je prošlo sad 2-3. Ja u životu za nikim nisam letio. Ne, je prošlo sad 2-3. Jer prošlo sad 2-3. Kad let, dobre, ne prošlo, postoji ta osoba. Od drugog preseka je bio je u 3. Taman da umirem za njom. Kada je Milan to rekao, od tada je prošlo 2,5 sata. Ja sam sedela tamo, kupala se u bazenu, ti si sedao ovdje sam, videla sam te ja. Onda je jednom ja znam da ti mene Sanja. Vidiš uvijek. Ja. A isto i ti mene. Tada je došla Sanja. Ja sam vidjela da vi tu sedite. Onda ulazim u kuću, otišla sam da jedem, izlazim i vidim Filipa s vama. I ja sam otišla dole da sedem sa njima. A da sam izašla i da sam te vidjela i dalje da si sedao sam, da nisi bio sa Sanjom u duši Filipom, ja bi ti prišla da ti kažem. Što mi nisam dozvala posle svega. Ne, zato što nisam htjela dođu. Što si prošla jutro spored mene kad sam ležao ovdje, kad si bila na cigari, što si prošla u krevet. Pored mene. Gde si bio na cigari? Ne, ne, ti si bila na cigari, ti si ovdje prošla. Pa ti si prošla pored mene. Kad? Jutros. Pa i ti spored mene? Pa i ti, ja sam posle pored tebe prošla. Što? Pa što ti pored mene si prošla? A što si ti pored mene? Pa ja sam prošla. Pa ti si prošla zato što te boli briga. Nije nego zato što si ti pogrešio. Ne, ne. Čine, u čemu sam pogrešio? Če, zašto? Tako, zato što si se češko sa Sanjom donosio Coca-Cola i nisi mi rekao što si šaput oto sa Nevenom. Ništa, što nisam ovdje rekao za stolom. Sve jedan razgovor s njom koji sam imao mimo stola, imao sam nešto drugo. Može ona da otkrije, ne znam ja šta, druže, te priče koje izađe napolje i priča to, ne pije vodu. Dobro, ja ne znam kako funkcioniše. Ja znam ja kako ja funkcionišem. U svakoj mogućoj situaciji bi ona to iskoristila da ovdje kaže da ima bilo šta novo, pogotovo da napakosti tebe, a isto tako i mene. Meni. I da nas rastavi. Vidi, ja što god ovdje uradila, ja u veći kanal ne mogu dući. Sada se izjavim sa cijelom kućom, ništa. Ponašam bolje prema nekom kako se ponašam, ali taj neko to ne cijeli. Nemoj sad da sedeš. I baš ga briga za mene. Posle emisije ćemo još da razgovaram. Jel može? Daj mi moj cigaru. Dobro, jel može? Možemo mi razgovarati. Ajde, sedi. Daj mi cigaru moju. Moje cigaru. Jel vidiš? Jel vidiš? Jel vidiš? Vidiš? Neću ti dati cigare. Morat ćeš svaki put da me pogledaš u oči kad tražiš cigaru. Dobro, ti sad, ali ti si namazana. Ti koristiš priliku. Koju priliku? Znaš moju situaciju prema tebi. I onda koristiš priliku da... Koju situaciju? Sad trenutno... Preko si mi u bazenu sva što si mi rekao. Ti si trenutno svjesna situacije da mene možeš omekšat i da imaš džojstik u svojim rukama kad sam ja opitan. Ne mogu da to omekšam. A ti ne znaš kako se to okrene. Kako, kao sinoć? Ne, znaš kad se okrene. Kako se okrene, kao sinoć? Znaš kako onda? Pa kako se okrene, kao sinoć? Znaš kako onda boli? Znaš koliko se men puta desilo u životu da mi se okrene? Pa kako onda me gledaš na takav način drugi? Ajde.